Ja bih da kažem da možda je moja zasluga ovo finale sad ovde, ali svi momci smo igrali 4 utakmice. Vacić takođe koji sad ne mogu da dođe, ali svi su zaslužni, svi su tu u klubu, svi rade svoj posao. Ja sam evo danas odradio svoj posao kako sam mogao. Po našu sreću dobili smo utakmicu, treće finale. Ja bih iskoristio priliku, čestitam svim momcima ovde, ekipi Senjaka koja se stvarno borila, svim ekipama protiv kojih smo igrali u toku ovog ciklusa. Najveći zaslug ima naš trener Bane Aleksić, koji svakodnevno odvaja vreme za nas, koji svakodnevno izlazi sa nama na treninge, koji je, znači da nije trenera, ne bi ovaj klub ne bi ni bio sad ovde gde. Naravno i upravi kluba, svima čestitamo, to je sve za njih, za navijače, kako je za svih.